Moram svakako van kući. Ti? Pa da, može. Ajde. Obično sam vam Photoshopno ću da vam uradim za skidanje onih žica i ono, tako da. Tako Kepa mi u posebnu postu.
mu malo da se još uhvati neki kadar i tako rekao samo da se javi. Međutim, onaj me zvao iz Beograda, onaj ima direktan uređaj. Znam, ima... Kažem, šta ste radili Zoran, dok je one prošle? Valvorine se zove, onaj skener. I on skenira svaku fotografiju posebno. Svaku posebno? Važi. Za fotografije. Možete tu svašta nešto lepo da se uradi. S 8. idemo za... Moguće da odem za Čašu. Tu kucaju i ono kuca tamo. A ne, prijatelji. A, tu pijem, brale, evo. Meca do pobede! Meca do pobede! Meca do pobede! Meca do pobede! Meca do Gdje ćeš ti? Aha. Molim. Tu ti je mama. Opet među jedan. Paši grozda.